Bolesti akvarijumskih ribica. Sve što treba da znate i uradite. 1. Šta god da se desi, prvi korak vam je uvek promjena 50 do 60% vode. Zato što vam je to kao da bolesniku otvorite prozor, razumete? Da ne zaboravimo da voda mora da bude ostajala barem 24 sata, osim u slučaju da imate vodu iz prirodnog resursa, znači nekog bunara ili tako nešto što vam je sigurno. Pod 2. Uopšteno, prepoznavanje bolesti. Uglavnom ćete, ne daj Bože, da naiđete na sledeće bolesti. Bele tačke, raspadanje peraja, usukan stomak, beli crv ili neki druga vrsta crva, buđ i crkla riba. Bele tačke. To vam je jedna vrsta parazita u stvari. I prepoznaje se po tome što riba ima te famozne bele tačke. Ali nisu to samo bele tačke, nego su u stvari kao mala ispupčenja po ribi. Otprilike veličina glave čiode. Eto. Raspadanje peraja, samo ime kaže. Dakle, imate ribu koje se raspadaju peraja. Ova bolest se uglavnom dešava kod riba koje imaju ona velika, bogata peraja, a veoma retko kod, na primjer, ksifoforusa ili mole ribica. Ako ste primetili da nekoj od ribica fali neki deo peraja, ne mora da znači da ima bolest. Možda ju je neka druga ribica gricnula. Dakle, malo obratite pažnju na ponašanje ribu u akvariju. Ako hoćete da spasite tu ribu, najbolje je da je odmah stavite u karantin akvarijum. Kad smo kod karantin akvarijuma, da pojasnimo i taj termin. Karantin akvarijum je stakleni akvarijum od najmanje 5 litara, a nije potrebno da bude više od 10 litara. U njemu nema nikakve ni trave, ni dekoracije, ni vode. Kad vam je potreban karantin, za ribu sipate potrebnu količinu odstajale vode, dodate potrebnu količinu leka, ubacite vazduh kroz onaj rasprskivač, kamen, ubacite grejač i to je to. Usukan stomak. To ćete veoma lako da primetite kod ribica. Ribica je mršavija, ono što se kaže, ostale još samo glava od nje, znate, dok su ostale normalne, imaju stomačić, a ona je baš onako, vidi se da je mršava, samo glava ostala od nje. Imate onda bele crve, ili neke druge vrste crve. A išao si tamo po nekim barama pa dovlačio travu odatle i trpao po akvariju. Ili si se setio kako bi bilo super da istovariš jedno pola kante mulja iz obližnje bare u tvoj akvarijum, jel? I sad imaš ribice koje ima crve vire i zadnjice. Pa bravo je. Buđ. Pa buđava riba jebi. Imaš buđavu ribu u akvarijumu, kume. Pa alo bre. I zadnja bolest od svih vam je i definitivna. A to je riba crkla. Dakle, status ribe. Ne mrda, u čudnom je položaju, usta širom otvorena, pogled staklast, uperen u daljinu. Dobro, šalu na stranu, znači crkla riba. Odmah uključi panik mod. 3. Uzroci. Kupili ste novu ribu, a nije provela jedno 3 do 5 dana u karantin akvariju. Temperatura vode nije odgovarajuća. Ima zaostale hrane u akvarijumu. Filter ne radi kako treba. Imali ste žurku juče. Štroka po akvarijumu. Dakle, sad malo opširnije o bolestima. Prvo da pričamo o bolestima vode. Kad kažete da imate bolesnu ribu, to je u stvari bolest u akvarijumu. Bolest celokupnog tog sistema. I najbolje je da počnete od lečenja vode. Dakle, promjena 50 do 60% vode. Zašto? Zato što vam je to kao kad bolesniku otvorite prozor da uđe svež vazduh. Šta znači bolest vode i kako da je prepoznate? Bolest vode znači da u vodi imate previše pojedinih supstanci koje negativno utiču na ribe. To može da bude previše amonijaka, fosfata, proteina, masti i sličnih jedinjenja koje ribama uopšte ne trebaju u vodi. Dakle, prvo te supstance radikalno otkloniti promjenom 50 do 60% vode te dobrim pranjem filtera. Ako imate bolesnu ribu u akvarijumu, ne brinite o dobrim bakterijama akvarijuma. To posle.
prvo da se saniraju ribice. Kako da prepoznate bolesti vode? Voda je ili bela, ili zelena, ili brown. Jednostavno nije providna kao voda. Ili ako čudno miriše, ili ako imate kao neke masne fleke po površini. Takođe, ako imate iznenadno bujenje algi po površinama u akvariju. Bela voda nije neki problem. Uglavnom se javlja u tek oformljenom akvarijumu i ili sama nestane u toku par dana ili jednostavno promenite vodu 2 ili 3 puta i sve će da bude u redu. Znači, to je opušteno. Zelena voda vam kaže da previše hranite ribe. Ili da vam je prejako svetlo. Dakle, smanjite ih za početak. Brown voda. Znači, septička jama. Znači, promeni vodu i operi filter. Kad pomirišete vodu, ona ne miriše sveže. Naprimjer, kao kad ste pored izvora, nego ima uglavnom neki loš miris, pokvareno nešto ili buđavo. Uglavnom ne odaje utisak svežine, razumete? To pričam za akvarijume starije od 6 meseci. To je isto, znači, ne valja tako, je tako? Znači, voda mora da miriše sveže. Na izvorsku vodu, na onako kao kad ste pored izvora, pa ona svežina, je li tako? I zadnje je mehurići po površini, koji traju duže od 2 sekunde. Ili još gore da po površini imate neke masne fleke. To je veliki problem. I onda morat ćete da napravite veliku promenu vode. 70-80% i ne zaboravite da malo operete i filter. Mada i u ovom slučaju najbolje da ga za prvi put samo izvadite, dobro ocedite i vratite u akvarijum. Proceduru sa pranjem filtera možete da ponovite nakon 24 sata. Da, ne zaboravite da proverite celokupan akvarijum. Da li ima neki stanovnik akvarijuma koji je uginuo. To obavezno treba da se izvadi. Ima iznenadno bujenje algi, koje nije znak za paniku, ali zasigurno trebate nešto da preduzmete. Uglavnom je razlog previše hranjivih materija koje su korisne biljkama, a dolaze od previše hrane ili premalo akvarijumskih biljaka. Uglavnom, sve ovo pređašnje se leči promenom vode. Alat kojim radite je dovoljno da operete ispod mlaza vruće vode, ili ako baš hoćete, možete da koristite i hidrogen peroksid. Ali to je samo za one koji znaju da rade sa opasnim materijama. Sledeće. Bolesti riba i načini za lečenje. Bele tačke. Uglavnom, zahvaljujući životnom ciklusu te bolesti, imamo je i na ribama i u podlozi. Može da bude fatalna, ali ako na vreme počne sa lečenjem, onda se lako leče. Lečenje se sastoji u tome da podignete temperaturu akvarijuma na oko 30 stepeni i jedanput u toku dana usisate podlogu, pri tome menjajući i deo vode. I tako narednih 3 do 5 dana. Drugi način je da kupite lek i postupite po upustvu. Je li tako? Sledeće je raspadanje peraja. Uglavnom znači da vam je voda ekstra prljava ili ste pri kupovini nove ribice kupili bolest. Lečenje. Nabavite lek i postupite prema uputstvu. Najbolje je da ribice koje imaju bolest odvojite u karantin akvarijum i tu ih lečite. Ako sve ribice u akvarijumu imaju raspadanje peraja, onda vam ne preostaje ništa drugo nego reset akvarijuma. Šta je reset akvarijuma? Dakle, izvadite sve ribice iz akvarijuma za reset i prebacite ih u karantin akvarijum, gde ih i lečite. Akvarijum iz kojih ste ih izvadili potpuno isprznite od svega i operete ga hidrogen peroksidom. Travu bacite, svu tvrdu dekoraciju operete hidrogenom peroksidom, pesak ili podlogu operete nekoliko puta menjajući vodu, a ako zabrčate i malo peroksida pa isperete, ništa neće da fali. Sva creva, grejače, rasprskivače koji su bili u akvarijumu isto u vodonik peroksid. Zapamtite da sve što perete vodonik peroksidom mora dodatno da se ispere sa običnom vodom. Eto, to je reset akvarijuma. Sledeća bolest je usukan stomak. To znači da vam je riba baš bolesna. Može da bude i riblji TBC, tuberkuloza, riblja tuberkuloza. A mogu da budu i neki paraziti.
Nažalost, možete da probate da je lečite, ali bez detaljne analize u veterinarskom institutu ne možete tačno da znate koji je parazit u pitanju i to otežava lečenje. Postoje neki lekovi širokog spektra koji mogu da se nabave u pet shopovima i koji u teoriji mogu da pomognu. Dakle, to ili napravite preranu sahranu za ribicu. Šta se radi? Bolje je nego da crkne, pa onda da ti paraziti eksplodiraju po akvarijumu i ko zna koliko ih je već još poksela dok je nismo izvadili, razumete? Bilo bi poželjno da promenite veću količinu vode u akvarijumu i da malo usisate podlogu i dekoraciju. Ako previše riba ima taj usukan stomak, onda vam ne preostaje ništa drugo nego rest akvarijuma i odstranjivanje svih potencijalno bolesnih jedinki. Beli crvi ili bilo koja vrsta crva koja izlazi iz ribljeg anusa. Šta radite? Ugasite svetlo i bez mnogo stresiranja ribica uhvatite bolesne ribe koje prebacite u karantin akvarijum. Tu ih tretirajte sa preporučenom dozom leka protiv ribljih parazita. A ostale ribe u onom prethodnom akvarijumu, tretirate sa malo manjom dozom leka, radi preventive. Ja bih lično odmah udario jedan reset akvarijuma, pa šta bude, pravo da vam kažem. Buđ. To je baš retkost, a pokazuje da vam je akvarijum blizu kataklizme. Lečenje isto kao i za parazite. Izvojite jedinku u karantin akvarijum, lečenje, malo manje leka sipate u prvi akvarijum, ako se izleče dobro je, ako jok, onda jebi ga kanta. Opet najjača varijanta je reset akvarijuma. Načini za prevenciju. Karantin barem 3 do 5 dana za svaku novu ribicu. Vodu iz kesice u kojoj ste doneli ribicu ne sipajte u akvarijum. Svaku biljku pre stavljanja u akvarijum operite vodom sa česme. Bilo bi dobro da imate posebnu mrežicu za svaki akvarijum i ekstra mrežicu za bolesne ribe. Sve mrežice perete posle svakog korišćenja, vodom ispod česme. Eventualno vodonik peroksidom kod težih oboljevanja ribica i osušite na suncu. Pratite promjene na ribama i u njihovom ponašanju. Menjajte vodu. Kad ih hranite, ne dozvolite da im ostane hrana po dnu. Vadite iz akvarijuma sve što je uginulo ili nije pojedeno. Ništa ne sme da trune u akvariju. Perite ruke vodom sa česme, češće, bez sapuna dok radite u akvarijumu. A kad završite, obavezno vodom i sapunom. To u slučaju da radite na sprečavanju širenja bolesti. Dok u slučaju standardnog rada oko akvarijuma, pranje ruku običnom vodom pre i sapunicom posle rada u akvarijuma je zadovoljavajuće. Nemojte da nešto iz prirode odmah brepnete u akvarijum. Pustite vi ove sa YouTube-a. To što nađete u prirodi, prvo jedno mesec dana da stoji u nekoj vodi, pa onda da se u tu vodu ubaci jedna riba, pa ako ona ne crkne za 3-4 dana, onda i neke druge. Pa ako je sve ok, onda to možda može u akvariju. Tako bi trebalo. Ali evo, ja odem na reku, vidim neku granu interesantnu, operem je kući na česmu i pljas u akvariju. Rizikujem, jebi ga. Eto, narode, to bi vam bilo to o bolestima u akvaristici. Ako imate neka pitanja, klasika, pljas u komentar. Ja se nadam da ću nešto pametno da vam odgovorim. Pozdrav i vidimo se u sledećem videu.